Dobro, ovo je jedan snimak koji je malo neuspešan, ali mi je bilo žao da se ne iskoristi. Mikrofon mi negdje u toku vožnje ispao iz kacige do pola, što ja nisam primetio tek posle par dana, što je učinilo moj glas nerazumnim i apsolutno uništilo snimak. Na nekim delovima se u redu čujem, a na nekim uopšte. Tako da mi je lakše da napravim kratku i prepričanu verziju ovog snimka. Bio je to državni praznik. Ne znam tačno koji, ima ih dosta u posljednje vrijeme. Evo mi jebo, vas mater. Počeo je kao kratka avantura da istražujem Frušku goru. Kad kažem kratka, bukvalno mislim veoma kratka. Jao, dobro već znam gdje sam izašao. U suštini išao sam sa Fruške gore. Posle nepotrebnog glupiranja između raznih malih sela. Šta je to i kako je ovo došlo do vama? Uj, možemo da skočimo. Nekako smo završili na putu ka Šapcu. Naprotiv mojoj mentalnoj brzini, veoma sam brzo stigao do Šapca. Pa još brže i izašao, jer ne umem da čitam saobraćajne znakove. Idem ja u centar, da. Jo, šta sam ja poradio? Kako sam izašao iz Šapca? Zašto sam to uradio? Ne! Ušao je centar, desno! Ušli smo 15 metra u njega, možemo ići kući. Pri ponovnom ulasku u grad moralo bi biti veoma specijalno da ponovo skrenem desno i napravim istu grešku. Sa ponosom. Nisam ni morao da uđem u grad da bi zaključio da je konstrukcija kolovoza nelogična. Ima dve trake za skretanje levo i jedna traka za pravo. Kada idemo desno, semako je jednosmerno. Prate, kakve su ovo ulice, majki ti. Ispostavilo se da samo ja tako mislim. Sve krećem jednosmernom ulicom. Je li jednosmerna ulica? Hvala. Kako je ovdje pravilo, nemam pojma. Jako su zbunjujući ove njihove putevi. Nije jednosmerna, dobre. Zanimljiv kružni tok. Zanimljivo. Posle ilegalne količine mojih retardiranih momenta u saobraćaju, konačno sam stigao do Šabačke tvrđave, gdje sam proveo 10 minuta objašnjavajući da je ova mala tvrđava podignuta u ovakvom obliku kakvom jeste 1481. godine. I kako nisam 100% siguran u tu informaciju, pošto sam to izgooglao na parkingu pre 3 minuta. Dobro, ali sad ozbiljno, bez prednje, veoma je lepo mesto. 1481. podigao je Isabek Isaković, koji zapravo ima zanimljivu istoriju iza sebe, ali više o njemu u nekom drugom snimku. 1486. godine Mađari su zauzeli tvrđavu i smestili poslatu Srba šajkaša da brane ovo mesto sve do 1521. godine, kada je pala u osmanlijske ruke. Ako mene pitate, to je veoma interesantno. Ako pitate ove golubove, kamo će odletiti, jer ne vole turisti. Inače bi mi odgovorili, naravno. Najzanimljivija stvar po meni. Ako pogledate ove stare nacrte, vidi se kako je ova konstrukcija nekad izgledala sve dok Sava nije odnala ceo severni deo tvrđave. Nazad na motoru, napala me neka čivava, ja sam pobegao i vratili smo se nazad na put. Istraživao sam centar u potrazi za hranom, vidio sam narodni muzej koji je nažalost bio zatvoren. Ispostavi se da na 30 poslastičarnica ima jedan restoran. Na kraju sam našao neku prolaznu brzu hranu i tu se istrošila baterija. U svojoj ozbiljnosti, Šabac je prelep grad. Žao mi što sam u njega ušao nespreman za ovaj snimak, ali sam uživao u ovoj avanturi i zapravo nešto i naučio. Ja sam zadovoljan i mislim da mogu da ga precrtam sa liste. Ako vam se svidelo, vidimo se u sljedećoj avanturi.